Halo, spavaš li? E, ne, ova ne gleda neku taktiku. Ti? Ništa, ovo ja nešto pišem, malo. Šta ima novo? Ne, na ova ništa. Ništa, Standardno. evo. Dokad ostade sinoć? Pa, kratko, ono, dođe, bi se zasebno dođe, mogu se, on posle dođe ovaj, po satu sa njim, ja bi se otišao. Ono dođe šef, on sam već čuo sa njim, znači rekao njega, a i še bi se da rekao neće da ne kuće. Tako da sam otišao kuće. Samo sekund, izvini. Izvini sekund. Alo. Evo, pričam s Duškom. Zvaću te ja sad, da dođem s Duškom. Ajde, čao, čao. Alo. Filo na nas položio jedan ispit još. Eto, tako. Ti nijesi ostavio sa šefom? Ne. Ne, jel? Nisam došao sa Ligi, onda je da se malo prije nego se došao, oči tu se. Ili je sad šef, ili sad će doći to. Ja gdje bi što sam otišao, što sam ja vidio, moram je. Kako vam je vrijeme? Aj, ne mogu da se vidim sa onim otišao. Dobro. Kako je vrijeme? Vrijeme je lijepo, sunčano. Jel? I ovdje, danas plus 1, ali najavljuju za utorak minus 25. Jel? Pa je, brate. Znači, tako. Kao si bili, brate. Dobro, majste. Ajde, hvala. Čujemo se, javi se, Čujem. pozdravi tvoje, čao. Hvala, čao. Čao.